Oni vole da pričaju. Pričaju lepo. Koreni njihovih reči duboko su u zemlji, a grane im se viju u nebu. U nastavku programa bivši učenici Pravno-poslovne škole Niš kazivaće delove svojih beseda, pobedničkih i nagrađenih u proteklih 5 godina na republičkim takmičenjima u besedništvu. Čućete, Pavićević Mariju, budi promena koju želiš videti u svetu. Krstić Darka, svi junaci nikom ponikoše i u crnu zemlju pogledaš. Ristić Jelenu, kazna je vremenska, a krivica večna. Stojilković Stefana, kulturni nokaut. Matić Milana, da naši ljudi ne bi odlazili u svet, potrebno je da sve dovedemo kod nas. Nakon beseda najboljih, muzičku numeru, sve je laž. Za vas će izvesti Emilija Stojanić. Kulture uopšte u našoj zemlji. Zavladala je nekulturna kataklizma,
mnogima strano, svakako bespotrebno opterećivati se time. Ostajemo društvo gde se zaustajanje starim osobama u kojoj se smatra za bespotrebno zapaljenje, dok se na onaj koji ukrađa odlaze na kolarac, gleda kao na sektu devijantnih osoba kojima sigurno ne može pao. Između mnogih kapa, nekoliko jedno se sve više ističe i dominira u populaciji koji sam pripada. Upravo pitanje kako vratiti mlade u Srbiju postaje tema koja nas sve više obuzima. Razlozi odlaženja naših ljudi u svet su mnogobrojni. Stanje u privredi, ponuda kulture i zabave, kvalitet rada nacionalnih i gradskih službi, duhovno konuće, nedostatak samopouzdanja. Samo su neki od razloga zbog kojih naši ljudi odlaze. Navikli smo na velike reči, a njih retko prate dobra dela. Pitate se šta onda? Onda sasvim opravdano sledi pasivnost, prebacivanje krivice, traženje izgovora i tako sve u krug. Tada život postaje preživljavanje, a ne življenje. I na kraju, kada se i ove osvesti, čovek panično vapi za promjena u školu, zdravstvu, sistemu, u čitavom društvu. Tada nije vreme za revolucije i iskonske spoljašnje promjene. Tada je zapravo pravi trenutak da se zahvali u surovom vremenu, što nam je dao važne oskonce, jer nas time zapravo navodi da oskonac nađemo u sebi, da se okrenemo sebi, da odgovore i promjene tražimo u sebi, jer stvarnost je odraz čoveka. Mi nismo samo kapljica okeana, mi smo čitav okean kapljicu. Spoljni svet koji nas okružuje stvoreo smo sami, sami ga možemo i promeniti. Žene, ne sakrivajte identitete silova. Ne plašite se da kažete šta vam je neko uradio. Ljudi će uvek ogovarati i mrzeti, ali vi zaslužujete sigurnost. Deco, ne plašite se da kažete ko vam je naneo modrice po telu. Ne plašite se nečije fizičke snage. Zapamtite, tu su organi države koji će štititi vaša prava. Ljudi, mala dela koja počinite nekome mogu značiti sve. Novac koji ostavite humanitarnoj banci nadoknadit će ono što je neko ukrao. Videli ste da čovek tuče ženu na ulici. Ne, ne govorim vam da se treba umešati, ali svako treba pozvati policiju. Ta žena će to ceniti. Budite heroji koji će pred problemom stajati uspravno. Ne spuštajte glave, ne klonite pred nepravdom i nasiljem. Hajde da se borimo za život, a ne za pravdu nakon nevinog stradanja. Neka se naša deca jednog dana ne plaše da prošetaju ulicama ovog dima. Zato kada kažnjavate, kaznite koliko ste bili oštećeni. Ali ako se strpite, to će vam više koristiti. Mudar čovek ne kažnjava zato što je neko loše postupio, nego da loše ne bi postupio. Ne sudite, jer će vam biti suđeno. Učite druge ljude da gledaju dobre stvari, da loše ostave sa strane. Naučite ih da poštuju tuđe živote kao što poštuju svoje. Ne štedite reči. Pričajte i delajte. Hajde da privučemo mlade u muzej, galeriju, pozorište. Kako? Zašto se u galeriji, na primjer, jednom sedmičku ne bi organizovao dan, gde će se svakom mladom posjetiocu pružiti mogućnost da sam naslika nešto, pokači na zid galerije i tako napravi svoju malu izložbu. Mnogi njegovi rođaci će doći da ga vide. Sala galerije biće ispunjena nadahnutim mladim svetom. Ideja ima na predmet. Hajde da zajedno počnemo da ih realizujemo. Između mnogih kako, nekoliko ako, mogu bi da nas usmeri ka rešavanju pitanja kako da sve dovedemo u Srbiju.
ako bismo poštovali i shvatili vrednosti onoga što imamo, ako bismo obezbedili i stvorili uslove da svi živimo, zarađujemo i to pošteno. Ako bismo manje obećavali, a ipak razumno obećavali, ako bismo ispunili bar deo obećanja, ako bismo svi, ali baš svi, postali bolji ljudi. I da citiram Rudyarda Kiplinga i jedno njegovo ako. Ako uspeš sačuvati samopouzdanje, kad svi sumnjaju u tebe, bit će tvoja zemlja cela i još više. Ti ćeš tada biti čovjek, sina.